Odavno žene čekaju prvu bračnu noć da bi izgubile nevinost. Međutim, ta granica se sve više pomera, pa tako istraživanje Instituta za društvene nauke pokazuje da prvi seks devojčice imaju najčešće sa 15 ili 16 godina, pa se postavlja pitanje da li je to previše rano. Sa druge strane, pojedini psiholozi tvrde i da je moguće da devojke koje su u kasnim 20-ima nisu imale odnose, imaju određene psihičke probleme. Kada devojke u Srbiji gube nevinost i kako da znaju kada je pravo vreme? Sa nama su ovog jutra ginekolog doktorka Dejana Milojević i Snežana Anđelić, psihoterapeut. Dobro jutro, hvala mnogo što ste naši gosti ovog jutra da pričamo na ovu zaista ozbiljnu temu. Istraživanje na koje se pozivamo jeste istraživanje Instituta za društvene nauke i ono pokazuje da prvi seks devojčice imaju najčešće sa 15 ili 16 godina. Pa doktorka, da li je to rano i na osnovu čega se zapravo određuje kada je pravo vreme? Pa recimo, kad bi mi morali da korelujemo ono što mi radimo medicinski, znači našu medicinsku i istraživanja društvenih nauka, ja prihvatam da to jeste činjenica, da je to 15 godina. Da li je to rano? Rano je. Znači, ali ne možemo da opet govorimo o godinama, da li je to 15, 18, 19. Prosto mora da bude uvezana fizička i emocionalna zrelost i da neko svesno, da kažem, očekujući i znajući da predvidi koje komplikacije i posledice mogu da se dese, dakle, to ne treba da bude komplikacija. Seksualnost je nešto o čemu treba pričati i sa seksualnošću se živi čitavog života. Zato se u to i ulaže da ne bi došlo do komplikacija. Da li mi možda da možemo da limitiramo godine? Ja realno mislim da ne, ali ako bi pričali o godinama, 18-19 godina, evo, psiholog neka kaže, da li je to moment neke postizanja i emocionalne i fizičke zrelosti. E sad, doktorka će naravno pričati o toj emocionalnoj zrelosti, ali hajde nam vi recite što se tiče te fizičke zrelosti. Kada je medicinski dozvoljeno, da tako kažem, da devojčice stupaju u seksualne odnose? Pa ja ne mogu da vam kažem, to je tada. Znači, prosto mora da se napravi procena i ne možemo, ceo problem, ja mislim, da datira i od momenta što mi to stalno povezujemo sa nekim godinama. Znate, kada jedan mladi par koji je u vezi godinu, dve, želi da stupi u seksualne odnose, nije sramota obratiti se i reći roditeljima, ginekologu, recimo najboljoj drugarici. A koliko je to često? Da li dođu kod vas i nekad da vas pitaju? Nažalost, nije često. Zato što dobra preporuka korišćenja bilo kog vida kontracepcije značajno redukuje kasnije komplikacije koje mogu da se jave. Znači, mi otvoreno kao društvo trebamo da pričamo o tome, a ne da govorimo, znači, ja se slažem da su to te godine. Da li neko je, pa, neko je zreo i sa 17, neko nije zreo ni sa 22. Da se razumemo, ne možemo to limitirati godinama. Dakle, to je, seksualnost je nešto što je od rođenja, postoji. I to je jedna kontinua gde mi sad ne možemo, kažemo, to je 19 godina. Dakle, moramo da ulažemo u nešto da bi nam se vratilo dobrim. Jer seksualnost, izvinite, moram samo da kažem, seksualnost kasnije predstavlja dobro reproduktivno zdravlje. Znači, žene koja para, koji treba se ostvari kao porodica, da rađa decu. Dakle, ako od početka bude dobro, bit će dobro i na kraju. Mislim, to je ideja. Gospođo Anđelić, evo i doktor Milojević je pomenulo baš taj moment kada treba mladi da budu emotivno zreli. Da li oni uopšte, dok su tineđeri, mogu da budu emotivno zreli da bi stupili u seksualni odnos? Pa oni stupaju u seksualni odnos samog čina radi. I posledica toga je nemogućnost da se nosite sa samim činom koji se deo i desio. Što znači, pa šta je seksualni odnos? Seksualni odnos je spoj dvoje zrelih ljudi koji su odabrali da budu u vezi i postoji veza. Postoji emotivna povezanost između dvoje ljudi i posledica te povezanosti, posledica tog odnosa jeste seksualni čin. Ono što mi prepoznajemo poslednjih godina da je to zamenjeno. Više nema, mi smo u nekom odnosu, mi se zabavljamo, mi imamo neku povezanost
I mi iz toga stvaramo jednu ljubav, iz te ljubavi se stvara seks i mi oboje zajednički možemo da se nosimo sa seksualnim životom. Znači, mi smo ovde sad poslednje godine, sva istraživanja pokazuju na zamenjenu tezu. To je da deca vrlo rano ulaze u sam seksualni čin, čina radi, onda posle toga emotivno ne mogu da podnesu zato što ne postoji povezanost dve osobe iz koje se nešto rađa. Oni se osjećaju ostavljeno, napušteno. A zbog čega se to dešava? Zbog čega su zamenili, ajde da kažem, redosled? Pa ja sam malo gledala da uđem u koren toga i prepoznajem da tu ima puno toga što mi jako potenciramo seksualnost u društvu. Znači, to su modeli koje mi sledimo. Pogledajte, prepoznala sam da postoje majke koje čak potenciraju kod svoje dece vrlo rano seksualnost. Vi imate da kupite danas tange za devojčice od 5 godina. Izvinite, gde ljudima pamet? Znači, postoji vreme za seksualnost. Da li mi pre rano uvodimo svoju decu kroz oblačenje, kroz nastup, potenciramo to, tu seksualnost, modele koje imamo ispred sebe? A zbog čega roditelji to rade? Je li to neki njihov možda... njihove posljedice, neki njihove... Ja mislim da to je jedna nezrelost. Roditelje? Nezrelost roditelje. Jer pogledajte i mame često kako izgledaju. One pokušavaju, prvo, fizički izgled je glavna stvar, a onda gledaju da njihova deca budu njihove kopije, a njihovi modeli su opet neke ličnosti poput, znate, pevačica koje su ceo život posvetile estetskoj hirurgiji i ostalom. Tako da smo mi celu seksualnost, ceo taj čin, sveli same sebe na to da sve mora da bude ono, potencijalno usmereno ka seksualnosti. Je li moguće da roditelji nekako, izrazujući se tako malo grublje, možda svoje komplekse nekako emituju na decu i kroz decu? To je ono što ja vidim. Jel, pogledajte tu opterećenost sobom i svojim izgledom. I onda opterećenost, mislim, ja dosta radim i često radim sa decom i mladima. I onda prepoznajem to, ja moram da izgledam ovako. Ja moram da budem u društvu na tom mestu. Ja moram. I to je stalni jedan pritisak. I ako nisam voljena, obožavana i gledana kao ono savršena, ja ne vredim. Ali složit ćete se da se, pardon, da seksualnost mora da postoji, treba da postoji. Apsolutno, ona je deo života. Ali se treba modifikovati, dakle, od rođenja. Znači, svi se mi rađamo, bebe se rađaju kao sa seksualnošću. I od rođenja, da se ne kačimo, da pričamo sad o psihologiji, Freudu, vi ste tu vrlo kompetentni da govorite o tome, ali kao i sve drugo, i seksualnost treba usmeravati kao i vaspitanje. Dakle, bukvalno od rođenja. I onda se stiču dobri modeli i dobar model uvezane seksualnosti, povezanog sa emocijama. Dakle, to je nešto u što se ulaže, što će kasnije implicirati na život te osobe, na frustracije, na kasnije rađanje. Da, i uvek se vraćamo na to da je zapravo uloga roditelja ključna. Da li su roditelji ti koji treba da decu upute u sve te detalje ili je možda roditelj taj koji će svoje dete, ćerku uputiti kod ginekologa pa da ginekolog preuzme tu ulogu? Roditelj svakako, od roditelja počinje. Ali onda se deca uvezuju sa svojim drugovima, pa škola, pa sve ostalo i sve to utiče. Ali svakako je roditelj taj, pardon, koji mora da vuče, da kažem, konce i da usmerava. Znači, ja sad to gledam kroz aspekt, pošto sam ginekolog, svako žensko dete je potpuno u redu da sa svojom mamom dođe na razgovor kod ginekologa. Sa koliko godina? Neka bude to 14 godina, neka bude moment kad je dobila prvi ciklus. Znači, neka joj bude prvi kontakt sa ginekologom da priča o tome kada je dobila prvi ciklus, kako će to sad kasnije, šta će se dešavati, šta može da očekuje. Tako da će ona već sledeći put kad dođe da priča o drugim stvarima biti rasterećena predrasuda. Dakle, kod ginekologa može da se dođe po savet, kod psihologa može da se ode po savet. Znači, da pričamo o tome, pa kad dođe vreme, onda i da se uključi hormonska ili bilo koja
terapija da ne bi došlo do neželjene trudnoće. Evo, upravo to sam htio da vas pitam. Je li to, da kažemo, glavna tema? Jeste, nažalost. Ono zbog čega su najviše zabrinuti? Jeste, znači da dođe do, da ne bi došlo do trudnoće, jer prekid trudnoće je jedna ozbiljna i fizička i emotivna frustracija. Druga stvar, treba se zaštititi od seksualno prenosivih bolesti. Dakle, to je nešto o čemu pričamo. Kao kad želimo napravimo nešto drugo za sebe, tako i taj moment stupanja u seksualne odnose treba, mislim, možda ću ja sad da zvučim glupo, ali treba osmisliti. Stvarno treba osmisliti, uložiti u to i da ta mlada devojka zna šta može da očekuje, šta dobija, a šta gubi. Mislim, i prosto to je nešto što će nju pratiti čitav život. Ako ona ima loše iskustvo s početka, verujte mi da će ga imati tokom čitavog života. Prosto to je nešto što se implicira u emocije žene, jel da, slažete se? Jeste, ja mislim, bitno je napraviti razliku između seksualnog razvoja i seksualnog čina. To su dve različite stvari. Seksualni razvoj postoji celog života i treba ga negovati. I on jeste jako bitan deo. Sam seksualni čin treba da nastupi onda kad je osoba zrela, kad je taj seksualni razvoj došao do tog stepena da vi psihički ste stabilni, zreli i kao osoba spremni da se podnosite sve posljedice koje čin donosi, da to bude jedno stvarno zadovoljstvo između dve osobe, a ne promiskuitetni čin koji će se ponavljati sa različitim osobama, jer je sam seksualni čin bitan, a ne odnos iz kog se on stvara. Tako da to je bitna razlika. I to će dovesti, ja se izvinjavam, do ozbiljnih komplikacija koje taj to što ste vi sada pomenuli može dovesti do ozbiljnih promjena, seksualno prenosivih bolesti, HPV infekcija. Da. E, to je ono što nas dočeka kao ginekologi. Da li je veliki broj mladih devojaka koje dolaze upravo sa tim problemima, sa raznoraznim infekcijama? Jeste. Dakle, sve ono što mi to zovemo jednim pojmom cervikalne displazije, nešto što se dešava na grliću, predstavlja problem baš zbog seksualno, znači uzrok su seksualno prenosive bolesti, virusi. Dakle, treba da znamo da te mlade žene treba da se zaštite, da mogu da se zaštite od seksualno prenosivih bolesti, jer ukoliko se ne prepoznaju i ne leče, ostavljaju ozbiljne posledice. Ozbiljne. Gospođo Anđelić, da vas pitamo, malo pre vas i Anđela pitala zbog čega se prosto ta predstava o samom, rekli ste i sami, to je postalo čin, nije više postao, da kažemo, neka vrsta odnosa koji nastane vremenom. Zbog čega se devojke mlade danas odlučuju da toliko rano stupe u odnos? Da li je možda i neki vid pritiska u društvu u kome se oni kreću, u tog okruženja? Ono što ja često čujem u psihoterapiji sa mladima jeste taj neki deo pritiska društva i vrednostnog sistema koji vlada u društvu. Znači, kao devojčice kada rastu i dečaci, ne govorimo, znači bitno je da budemo... Da, malo smo dečake, kojima je čak mnogo teže, čini mi se, nego devojčicama, ono što ja prepoznajem u psihoterapiji. Što se dečaka tiče, izvinite što vas prekidam, istraživanje kaže da oni prosečno gube nevino sa 17-18 godina. Jeste, kod njih jeste to sa 17-18 godina, to sam ja prepoznala i sad kad to nije u tim godinama ili kad nisu još dovoljno emotivno zreli, ili pak nisu imali seksualni odnos, oni postaju pod velikim pritiskom i očekivanjem svog društva da se to desi. Tako da oni znaju da budu pod ogromnim stresom. Društvo diktira kad će se nešto dogoditi. Znači, više to nije neki izvor unutrašnjeg procesa seksualnog razvoja, seksualne zrelosti, nego je društvo i okolina ta koja postavlja kriterijum. Kako se to toliko promenilo za, ne znam, možda jednu deceniju? Šta se to desilo u društvu da sad odjednom zbog takvog čina koji treba da bude neki lep čin, oni osjećaju pritisak? Pa znate, kad sam ja odrastala, nije bio postojao internet, nisu postojali. Kad sam ja bila devojčica, to mi se nije ni pričalo. Instagram, pa zato što jedno
jednostavno mi nismo, nije postojalo toliko informacije, nije postojalo društvene mreže na kojima se stvari delile i postavljali kriterijumi za određene stvari. Znači, sada standarde ne postavljaju neki unutrašnji procesi, pa sad ja sam se razvila, pa sam seksualno zrela, pa sad nešto se dešava iz toga. Sada standarde postavljaju društvene mreže. A je li moguće i u kojoj meri, da li je moguće i koliko je to često da eto, mlade osobe, bilo devojčice ili dečaci, na neki način prevaziđu i sebe, sebe nekako... Da se odupru tom pritiskom. Da se odupru tom pritiskom, zato što je, recimo, absolutno, moj drug, ne znam, Žika, već imao svoje odnose sa svojom devojkom, sad i ja moram u to da se upustim. Pa, da bi se to desilo, to je odgovornost celog društva. Mi ne možemo da očekujemo od mladih da odrade neke stvari koje mi kao društvo nismo pružili podršku da se dese. Zašto je seksualno obrazovanje jako bitno u školama? Znate, zašto je ta vrsta podrške sa drugih strane? Znači, oni će imati društvo, ali ako nemaju, to je ta modeli koje imaju jedan od drugih, ali ako nemaju balans sa druge strane, da škola, mediji pružaju neke druge informacije, onda oni podležu samo jednom uticaju. Znači, mi ne možemo da sprečimo ovaj uticaj, ali moramo da napravimo balans sa nekim drugim uticajima. Jedan model je da dobiju još jednu informaciju. Školu, predavanja, kako god. A druga su društvene mreže. Samo društvene mreže nisu život. I to je odgovornost... To je informacija. Škole, da se spekuliš oko toga da li u školama treba da postoji seksualno obrazovanje, da li ne treba i koliko... Je to zaista, koliko pomaže i na koji način oni zaista pristupe deci? E pa to je sad drugi moment, ali da li treba da postoji, postoji. Ako neko ima nezaštićen seksualni odnos, treba da zna šta može usled seksualno prenosivih bolesti da se desi. Koje posledice mogu da se dogode? Koje mogu biti rane, a koje mogu biti kasne? Pitala sam malo čas Snežanu šta se to desilo u društvu za jednu ili ne znam, jednu deceniju ili 15 godina da se promenilo to da smo toliko podlegli uticaju, ali šta se desilo da su devojke, umjesto da su više informisane o polnim bolestima i o rizicima, nekako čini se da uopšte o tome ne razmišljaju? Pa zato što je, eto, recimo, moje mišljenje je da jedna od informacija su društvene mreže. Ne možete se informisati na društvenoj mreži o tome. Dakle, informaciju mogu o tome da daju ljudi koji su potpuno kompetentni. Čini se da se ranije mnogo više strahovalo i od neželjene trudnoće i od nekih polnih bolesti. Sada mu sve to nekako dođe normalno. Strah nestaje onog trenutka kad neke stvari postaju normalizovane. A vi ih normalizujete tako što ih banalizujemo svi kroz stalnu izloženost. Znači, mi smo nekada kao mladi više razmišljali o posledici. Imali smo strah od samog čina, šta će se desiti, kako ću ja to. Danas to nemate, iz toga imamo problem kod tinejdžera promiskuitetnosti, koji mene mnogo više zabrinjava. Da vi imate mlade devojčice sa 13, 14, 15 godina koje konstantno menjaju partnere, seksualne partnere. I to je već jedan ozbiljni poremećaj. A toliko mlada, hoće to možda dovesti do toga da i ove brojke koje smo evo sad imali, da one budu stvari još niže? Ja mislim da hoće i to je ono što mene kao psihoterapeuta ozbiljno zabrinjava, da sve više prepoznajem kod mladih tu promiskuitetnost, bez straha, sa nekom čambahatošću ulaze u seksualni čin. Znači, to više nije izvor nekog užitka, ja sa nekim nešto. To je kao jedna... Znate, kad taj čin izgubi sav smisao, nego postane samo jedno ono nabusito, narcisoidno pristupanje nečemu što treba da bude izvor zadovoljstva i nešto lepo između dve osobe. I to je ono što mene počinje sve više da brine, ali se pitam kako će dalje njihov seksualni život izgledati kad treba budu majke, kad treba da budu, znate, odrasle žene. Jer ako sada tako tome pristupaju, to ostavlja psihičke posledice. Da, to može da ima uticaje posle i na njihovu decu, ono što ste pričali na početku. Doktorka, u najavi smo takođe rekli da svakako postoje i osobe koje su, da kažem, u kasnijim 20. godinama, a da još nisu stupile u polne odnose. I pročitali smo negde da na njih to može da ima, da su neki psiholozi tvrdili da to može da ima i neki, da ostavi neke psihičke posledice. Ali hajde nam vi kažete koliko je to često, prvo da vas pitamo.
Pa verujte mi da koliko je često rano, toliko je često i kasno. Znači, recimo, ja ne mogu da vam iznesem brojke, ali često je. Da li može da ostavi posledice? Da, složit ćete se i da to može da ostavi posledice. Ali nekako imam utisak da su te žene, devojke koje su kasnije stupile u seksualne odnose, nekako svoju seksualnost ispoštovale i da su posledice značajno manje. Nije isto stupiti u seksualni odnos, da ne vraćam priču na početak, sa 15 i sa 22 godine, ali ako ispred sebe imate osobu koja recimo ima 22 godine i kažete da je to skroz u redu što nije imala seksualne odnose i da će se sve desiti sa vremenom i na vreme, verujte mi da su mnogo manje komplikacije i emocionalne i kasnije, da ne govorimo o medicinskim komplikacijama kod takvih žena, nego kod ranog stupanja u seksualne odnose. Nekako one su prihvatljivije za informaciju i za savet. Da, kaže, istraživanje kasni početak seksualne aktivnosti može da bude znak infantilnosti, odnosno nezrelosti. Takve osobe su najčešće loše prilagođene društvenom životu. To je potpuno netačna informacija. Istraživanje koje sam ja čitala i naišla sam na zanimljivu informaciju da u Americi se pojavilo društvo mladih devojaka koje ne žele jednostavno da stupljaju seksualni odnos pre braka. I sad dosta se vrtelo oko njih jer su one stvorile čitavo jedno udruženje. I onda su se postavljala pitanja i istraživanja povodom toga zašto ne žele, kako, šta. I u stvari pokazalo je da nema veze sa infantilnošću, kao što nema veze ni sa zrelošću kad ovi pre rano. Nego je to jednostavno odluka jednog čoveka koji kaže zašto bih ja sad morala da imam 10 partnera. Ako se nisu ispunili uslovi. Apsolutno. A zašto ja moram da imam seksualne odnose sa 10, 15, 20? Ne, imat ću ih onda kad sam ja zrela, spremna i kad imam adekvatnog partnera za to. Hvala vam mnogo što ste ovog jutra bili naši gosti i pričali. Hvala vama.